Dobro večer, dragi moji prijatelji, evo nas direktno iz studija broj 5, tačno je 20 časova i 2 minuta. Dakle, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Pesmu za dušu. Budite sigurni da ćete večeras uživati. Iz prostog razloga što večeras imam sjajne vokale, goste koji će vam pevati, ali pre nego što najavim njih, ja želim posebno da najavim orkestar gospodina Igora Škodrića Leštanca. Dobro reče. Meni je čast i zadovoljstvo da smo uspeli da napravimo dogovor da se ti malo češće pojavljuješ u emisiji Pesmu za dušu i da malte ne budeš jedan od orkestara emisije. Zašto? Iz prostog razloga jer pojavile su se tezge, tebi sad ide polako, što se kaže ono letnje obaveze kada ima dosta svadbi i dosta veselja. Ja znam pouzdano da su skoro svi datumi popunjeni u ovoj godini. Ima nešto malo u sljedećoj. Biće. Ali dobro, ok. U restoranu koji u Leštanima pripada tebi, gde si ti vlasnik, ja sam svratio sa društvom na ručak, tu smo se videli, upoznali i tako dalje. I drago mi je da sam te upoznao. Međutim, ja sam te sreo za stolom sa jednim sjajnim gospodinom koga možemo sad slobodno da spomenemo. Kako se beše, gospodin Zoje? Naši prijatelji Dragićević Prevoz. Bravo. Veliki pozdrav za njih. I mi smo se... Mi smo u par reči, odnosno to si ti bio inicijator. Rekao si, tu nam je i voditelj, pa vidite kad je već tu čovjek, daj da ga zovnemo za 22. Tako je. Odlično. Ovom prilikom želimo da ga pozdravimo, a tebi da se zahvalim, tako se radi posao. Što kažu, jedna ruka drugu mije, čuvamo se, idemo na tezge, radimo, zarađujemo i sviramo i uživamo. E, sve smo rekli, ali nismo rekli dobro večer. Dobro večer, još jednom, ja sam rekao. Ok, restoran se zove kako u... Restoran Nota u Leštanima. Tako je, sa leve strane kada dolaziš iz grada, a sa autoputa s desne strane, nemojte da promašite, narode, klopa fenomenalna. Subotom i nedeljom se peču jagnjići prasići. Tako? Tako je, peki. Sve sam zapamtio. Kad sam video, dok si mi ti to pričao, ja sam prosto uživao koliko ti si uživao to dok si mi pričao. Veruj mi, to je jako lepo. I moram da pohvalim osoblje, fenomenalno, izuzetno ljubazni, konobari, prijatni i sve što mogu da kažem na jednom mestu možete pronaći pravac Leštane i uživajte u dobroj klopi. Roštilj, svetski, keze krajne koje iz Beča dolazi, znači nećete vidjeti razliku. Ok, da predstavim ove sjajne momke, večera sa Tomom sviraju i molio bi samo jednu stvar. Da malo pogreše, da ne ispade da smo na playbacku. Potrudiš. Ok. Ne vidite samo mnogo da grešite. Evo ovako, harmonika Aca, violina Đole, saks Marko. Ovo je mlada Nada, naša Ogi. Njegov tata Ilija, klavijatura, Muja, gitara, Milan, klavijatura i Toma, bubanj. Odabrana ekipa, muzičar, vrhunski poznavalac svojih instrumenata. Igor Škodrić, dakle Leštanac. Večeras ćemo pokazati šta umemo uz sjajan sjajne vokale koji su nam... Neko nam je prvi put. Bojana nam je prvi put. Stoga, specijalno iznenađenje od mene za nju, poklon. Može, Boki? EPP. Evo nas ponovo posle kratkih EPP poruka. Emisija Pesmu za dušu i ovog ponedeljka smo tu sa vama. Mogu slobodno da kažem, večeras sjajni vokali, lepe pesme, telefon 404050, a nadam se da radi, da nas možete pozvati, pozivni 011, dakle ako zovete iz Evrope, plus 381 11 40 40 500, to je broj telefona. Bojana Baraktarević, već smo i najavili. Dobroveče, Boko, dobrodošla. Kako si nam, šta radiš, jesi dobro? Dobroveče, dobro vas našla. Ja sam odlično, što i vama želim. Hvala i te, hvala najlepše. Ovih dana dosta posla si imala, radiš, dosta te... Nikad nije kasno te izbacilo u neku neverovatnu orbitu. Složit ćeš se sa mnom da stvarno ta emisija je napravila bum, bum, veliki bum.
tačno tako. Posle nikad nije kasno, sve se promenilo, naravno, na bolje, na mnogo bolje. I sve je krenulo totalno u drugu dimenziju, u drugom pravcu. Da, zato što možda narod nije imao tu priliku da zaprati tebe, da ti pevaš fenomenalno sve, ali, na primjer, da vidu pevaš ono, malte ne, u originalu. Pa dobro, sad tu je uvijek publika da prosudi da li je to tako, ali u principu ja se trudim koliko god mogu da donesem pesmu, prvo što se tiče emocija, pa onda sve ostalo. Znači, emocije na prvom mestu. To je najbitnije. Ako narod oseti emociju i oseti ono što želiš da im pružiš, a to je dušu, onda sve to mnogo lakše ide. Hvala ti puno što si večeras ovde sa nama. Kad volite muziku, onda je to lako. Tako je. Dejan Teovac, čovek koji stvarno takođe dosta radi, dosta putuje. Vidim da si često u kafani Narodna priča, često gostuješ. Jesam, jesam. Dobro večer svima. Dobro večer svim gledovacima. Dobro večer tebi, Pejo. Često sam tamo u kafani Narodna priča i u klubu Narodnjaka. Tako je. Ali sutra, na primjer, evo informacije za sve naše gledovce, Jana je tamo kod Dekija našeg. Tako da će biti fenomenalan provod. E, Deki, kao što sam rekao, dosta radiš. Imao sam želju da jednu gostuješ, ti radiš u emisiji, ali do radiše ne može doći. Radiše stalno nešto zauze, stalno nešto putuje, stalno nešto radi. Dobro, čovjek što kažu, ima svoje neke dobro, ali istina jeste tako. Yes. Stalno je stalno je zauzet. Znam da je sada dosta na Zlatiboru, tako da treba ga i razumeti. Ceo život je putovao i treba ima opravdanje. Da, sad uživa i sad je njemu lepo, prijatno. Tako je. E, ima se, može se. Da se nema, ne bi se. Baš tako. Dobro, mi to nadoknadimo u kafani. E, bravo. Pesma Šuška, Šuška. Da, to je pesma koju sam izdao za Grand pre nekih 5-6 godina. Malo drugačija od onog što ja inače snimam, ali večeras kad smo trebali da odaberemo playback, ja kažem, eto, vidiš, to nisam pevao 100 godina, a dešavalo mi se često da mi traže, ovde u Srbiji ne toliko, ali kad sam radio preko, gore na zapadu, dešavalo se da mi traže pesmu, tako da, ajde, rekao malo da se podsjetimo. Mi ćemo biti pravi džentlmeni. Da, inače moram da napomenem, kad smo već kod playbacka, da Radiša i ja smo ponovo snimili jednu duetsku pesmu, eto razloga da se družimo, možda baš kod tebe, zašto da ne. Eto razloga da on ostane još 10 dana na Zlatiboru. Da, a inače radim ceo album, tako da to je u procesu sad u radu, tako da imaće dosta toga novog, tako da zadovoljan sam time, a dok to ne stigne, slušamo ovo što smo već snimali. Kada si se čuo i video sa Igorom Leštancem, rekao je Teovac i kaže Bojana, kaže i to je to. Ne treba više ništa. Pa da, radili smo mi već dosta puta, stari smo znanci. Super, ajmo onda da čujemo ovu pesmu koja se traži, a boga mi 5 godina se krčka. Izvoli. Eto i noćas, sve mi je propalo. Al' odjednom ti si došla, tako lepa, savršena. Na tebi haljina svilena, stoji ti ko zalivena. Šuška, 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 haljina svilena. Život dajem, život dajem, da ti je skinem ja. Šuška ko da šalje poruke ljubavi. Ulepšaj mi veče ovo i sa mnom kreni ti.
misli dalje da krenem, da sebi spasem noć ili da neku bivšu pozovem u pomoć. Al odjednom ti si došla, tako lepa, savršena, na tebi haljina svilena, stoji ti ko zalivena. Šuška, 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 haljina svilena, život dajem, život dajem, da ti je skinem ja. Šuška, ko da šalje poruke ljubavi, ulepšaj mi veče ovo i sa mnom kreni ti. Haljina svilena, život dajem, život dajem, da ti je skinem ja. Šuška, ko da šalje poruke ljubavi, ulepšaj mi veče ovo i sa mnom kreni ti. Bravo, lepa pesma i nepravilno zapostavljena, ali evo. Znaš šta, nema uopšte, za pravu pesmu uopšte nije bitno vreme. Sećam se, pokojni Sinan Sakić je snimio pesmu Žena kose duge i ja sam 93. godine, u stvari on je snimio to ko zna ko je, ali ja sam 93. godine, odnosno 94. godine počeo da radim radio i 95. godine sam tu pesmu našao i isforsirao i evo i danas dani se ona jako često traži. Da, a nije odmah zaživela, tako da nema pravila. A nije odmah, nego ko znam, stvarno dosta godina je prošlo. Jedna jako lepa dvojka i baš mi je drago da sam eto svom drugu, prijatelju, pokojnom Sinanu, oživeo tako neku lepu pesmu koja je danas dani se pela. Tako da ne, to su evergreen pesme. Tako je. Boko, sad ćemo čuti pesmu koja se zove Tajna. Da, ko je pisao, ko je komponovao? Pesmu sam ja napisala i otprilike i ona je pre nekih 5 godina izdata za Grand produkciju. Tako da radio je Joca Savić, sadašnji šef orkestra Nikad nije kasno. Dobro. I jedna divna balada, onako emotivne prirode, pa da se podsjetimo nje. Da čujemo. Izvoli. Hvala. Ajmo. Kome da pričam za tebe, kome da kažem da volim te, kad si tajna srca mog koju mi je dao Bog, kad si tajna srca mog koju mi je dao Bog. Da živim ja, čuvam te u grudima, sanjam te noćima, tajno moja najveća,
kako da tražim od tebe da ostaneš tu kraj mene kad već dugo nisi moj sada imaš život svoj kad već dugo nisi moj imaš život svoj. Sve čestitke, lepo. Trenutak kada posebno želimo da skrenemo pažnju svima vama. Dragi moji prijatelji, trebate uvek promeniti nešto u svom životu. Ali nemojte menjati ženu i nemojte menjati decu. Stoga u svom domu promenite zavese. Veliki pozdrav za Lusiju, Donja crta kućni, Donja crta dekor. Dakle, svi vi koji želite da imate nešto lepo u svom domu i da nešto promenite, slobodno promenite zavese, promenite draperije i samim tim rešili. Pogledajte ovo kako je ovo lepo i moderno isklopljeno. Moram da kažem da svi vi koji želite da to uradite, pravac na sljedeću adresu. Ekstra centar Beograd, Omladinskih brigada 100 i Niš, Roda centar, Vizantijski bulevar broj 1. Dakle, to su te dve adrese na kojih možete potražiti. Lokale vidjet ćete, Lusija se zovu. Uđite unutra, porazgovarate sa osobljem koje je stručno da vam da savjet. Ako u kojem slučaju ne možete da čekate ono želite odmah, slikajte vaš prostor i oni će ljudi odmah na licu mesta, tamo ima i zavese i draperi, odmah da vam sklope i da vam daju neke od ideja. Veliki pozdrav za njih i imamo nešto novo. 27. u Beču će se održati jedan veliki spektakl. U pitanju je 27.4.2023. godine. Snimit će se emisija uživo Balkansko veče. Tako će se zvati. I moram da pohvalim gospodina Srbu koji je vlasnik restorana Fratelli, koji je došao na ideju da počasti sebi drage prijatelje i ljude koji su uspešni biznismeni u Beču. Tako da će ih počastiti sa sjajnim voditeljima koji će biti za vas. To će biti gospodin Žika i moja malenkost. Dakle, Žika Lukić i moja malenkost ćemo biti voditelji. Zvaće se Balkansko veče. Emitovaće se u nedelju u 20 časova. Ovdje su stavili namerno pesmu za dušu da bi vam eto čisto toliko približili, možda približili ovaj Šile će svirati, Kazanovan će pevati, Peja će voditi program, Aca će svirati, dakle, sve vrhunska ekipa. Pokušat ćemo da dotaknemo vašu dušu, da jednostavno onako napravimo jednu emisiju Prijatelji sa prijateljima. Da se setimo početaka, a da se setimo i lepih pesama, lepih tonova koje ćemo sigurno čuti i večeras. Stoga, 27.4.2023. broj telefona za vaše želje je 0699 192 53365. Dakle, 0699
099-192-533-65 je broj telefona za vaše želje. Ako želite da budete sponsor u toj emisiji, ako želite da budete gost ili bilo šta, šta god vam padne na pamet, ako želite da počestite suprugu, ženu, švalerku, nikako, jer će se videti na televiziji. Tako da, sve sam vam rekao. Ok. E, idemo dalje sa emisijom. Sad pevamo malo uživo. Deki, ako može, ko to tamo peva od Jašara? Može. Ako može. Može. Dobijemo dosta poruka. Orkestra, režija, može. Javite nam kad imamo nekoga na telefonskom uključenju, a možete nam pisati pesmu za dušu na Instagramu ili Facebooku. Moja Bilja, moj administrator će mi to proslediti i ja ću to pročitati. Ajmo s pesmom. Igore, izvolite. Idemo s pesmom. Traži oproštaj, šta učini ženski stvore, pa zbog tebe, braca bele zore. Niko drugi ja sam taj, koji traži oproštaj, šta učini ženski stvore, pa zbog tebe, braca bele zore. I provodi život od danas do sutra. Ko dolazi kući u prohladna jutra i provodi život od danas do sutra. Niko drugi ja sam taj koji traži oproštaj, što učini ženski stvore, pa zbog tebe braca me. Niko drugi ja sam taj koji traži oproštaj, šta učini ženski stvore, pa zbog tebe braca bele zore. Mestu gde smo nekad stali i posljednje vatre u grudima pali. Ko se vraća mestu gde smo nekad stali i posljednje vatre u grudima pali. Niko drugi ja sam taj koji traži oproštaj, šta učini ženski stvore, pa zbog tebe, braca bele zore. Niko drugi ja sam taj koji traži oproštaj, šta učini ženski stvore, pa zbog tebe, braca bele zore. Sve čestitke, idemo za boju. Kaže, dobili smo dosta poruka. Kaže ovako, kaže, Makedonija, dobroveče, veliki pozdrav iz Makedonije svima, a posebno našoj kraljici Bojani. Ako može, pesma Venac ljubavi ili Ti si
ti se čudiš što me opet vidiš. Može jedna i druga. Može. Može i šta hoćeš, sve može. Veliki pozdrav za Makedoniju. Moram da pohvalim Lenče Zafirovska. Lenče, redovno gleda emisiju, redovno. I javlja se. E, ajde pa koju hoćeš, izvoli. Što me opet vidiš sa suzama na umanom licu, odavno se ni videli nismo, ali ti si još u mome srcu. Ali ti si još u mome srcu. Oprosti što ti smetam u ovoj gluvoj noći. Želim da te vidim samo, pa ću svojim putem poći. Želim da te vidim samo, pa ću svojim putem poći. Promenio mnogo, još na licu blista ti lepota. Žao mi je što pre nisam mogla da se vratim pričom ovog života. Pre nisam mogla da se vratim pričom ovog života. Oprosti što ti smetam u ovoj gluvoj noći. Želim da te vidim samo, pa ću svojim putem poći. Želim da te vidim samo, pa ću svojim putem poći. E, dakle, prelepo da čujemo samo sa režijom Kumo. Da li možda imamo nekoga na telefonskoj liniji? Ima? Nema. Nema, dobro. Kad god Diki u organizaciji, nešto mi telefon ne radi. Da li Diki zvuči tamo kabel? Ne znam se, ja? Ok. Da skrenem ovako pažnju svima vama. 5. maj, znate o čemu se radi? Ne, 6. maj. 6. maj. Đurđe Danje. Evo, imamo na vezi. Imamo, eto. Proslava Đurđevdana, 6.5.2023. u 19 časova. Dakle, specijalno obratite pažnju. Orkestar Crvena ruža će svirati za vas. Pevaće Valentina, Ćule, zatim Maja Đorđević je takođe pevati, a ona i organizuje. Broj telefona na kojih možete pozvati da biste uživali te večeri je 004917721599936. Dakle, 004917
219-2159-936, to je broj telefona. Biće tu mnogo lepih stvari. Normalno, znate, čim je Đurđevdan, tu ide roštilj, ide ovo, ide ono, biće tombola, 10 evra tombola, pa ko voli nek izvoli. Pozdravljamo Maju i njenog tatu, tako da ovaj, siguran sam da će to biti jako lep provod. E, idemo dalje sa pesmama koje sad traži Milena, čekaj da im kako se preziva, Milena Stanković. Milena Stanković kaže dobroveče svima, lep pozdrav. A najviše peji, molim vas da nam Teovac nešto otpeva za srećan rođendan mom suprugu Rajku. Sad je uskoro. Kad? Koji datum, gospođo? Moram dati tačnu informaciju. Ne, Rajko, da misli da mu je danas rođendan, da ste zaboravili. Dakle, ljubim vas sve i hvala puno. Lep pozdrav od Milene i Rajka iz Štutgarta. Veliki pozdrav za Milenu i Rajka i srećan rođendan. Tako je. Svima može, koji slave. Može pesma milion, može pesma milion. Milion, može, naravno. Da. Eto, to je pravo za rođendan, brate, bravo, da zaradi bravo. Čovjek milion i da zaradi i prvi, pa kad zaradi prvi, lako će postati. Posle je sve lakše posle u životu. Posle sve ide. Bravo. Ajmo onda. Nemam ja ništa da ti dam, nemam, ali znam. Kako se zvezde skidaju, kako se snovi zidaju, kako se ljubi strasno, voli opasno. Kako se zvezde skidaju, kako se snovi zidaju, kako se ljubi strasno, voli opasno. Nemam ja nikoga za noć, nemam ja ništa da ti dam, nemam, ali znam. Nemam ja ništa da ti dam, nemam, ali znam. Kako se zvezde skidaju, kako se snovi zidaju, kako se ljubi strasno, opasno. Kako se zvezde skidaju, kako se snovi zidaju, kako se ljubi strasno, voli opasno. Kod drugog, ako sam loš, nemam ja ništa da ti dam, nemam, ali znam. Nemam ja ništa da ti dam, nemam, ali znam. Kako se zvezde skidaju, kako se snovi zidaju, kako se ljubi strasno, voli opasno. Kako se zvezde skidaju,
kako se snovi zidaju, kako se ljubi strasno, voli opasno. Voli opasno, znači šta znači voli opasno? Znači rizično, rizično. I mnogo jako. I vrlo jako, okej. Dođe nam sine u goste malo, pesma koju traži Dejan, naš iz narodne priče. Ako može, a mi kažemo, a što ne bi moglo. Jedan veliki pozdrav za našeg imenjaka, za mog imenjaka i našeg druga. Bravo. Noć. U ruci držim očevo pisma. Pita me sine, kad ćeš nam doć? Dugo te mili, vidjeli nismo. Pita me sine, kad ćeš nam doć? Dugo te mili. Dođi nam sine u goste malo, sada je zima i posla nemamo. Dođi nam, dođi rođeni naš, da te se siti nagledamo. Je dom. Godina ova rodena je bila, možda si željan u svetu tom nečeg što ovde na pretek ima, možda si željan u svetu tom nečeg što ovde da je zima i posla nemamo. Dođi nam, dođi rođeni naš, da te se siti nagledamo. Čamak žut, broje i sira, rakije i vina. Kiseli kupus, pomalo ljut i svega drugog za dragog sina. Kiseli kupus, pomalo ljut i svega drugog za dragog sine. Dođi nam sine u goste malo, sada je zima i posla nemamo. Dođi nam, dođi
rođeni naš, da te se siti nagledamo. Evo, ja mogu slobodno tvrdim ovog trenutka da je Igor Leštanac i njegov orkestar jedan od troje najboljih orkestara u Srbiji. Mogu slobodno tvrdim. To zvuči kao milion dolara i nema priče. Sve čestitke. Javila se Milena, kaže 15.4. Znači, kad bude bila repriza, mužu će biti rođendan. Okej. Okay. Znači, pogodili smo. Tako je, pogodili smo. Neka onda... I nek zaradi milion. Tako je. Za početak. Lenče se i dalje raspisala. Lenče, ako ispoštujemo jednu vašu muzičku želju, ne bi imalo smisla sada da imamo veče za Lenče. Tako da, okej, okay, nije problem. Idemo dalje sa lepim pesmama. Kaže ovako, Anel, kaže, veliki pozdrav za sve vas. Ako postoji mogućnost da čujem Almira Delića, odakle on zna da mi večeras imamo promo i da nam je Almir baš gost. Almir, izvoli, pridruži nam se. Dobrodošao. Večeras promo, imamo nove pesme. Mnogo što šta, dobro večer, dobrodošao. Veliki i lep pozdrav. Dobro večer, bolje vas našao. Hvala na pozivu. Veliki pozdrav vašim gledateljima. Našim zajedničkim. Mi smo jedna ista kuća. Tako je. Što kažu zvezde Granda, Grand televizija, nikad nije kasno i sve to. Mi smo jedna kuća i mi se tako i predstavljamo. Večeras, po prvi put kod mene u emisiji. Da, prvi put. Pesmu ko je pisao, ko je komponovao? Tekst Melis Jusić, muzika Merhad Muračević i Enis Gabeljić aranžman i ja sam otpjevao. Dobro. Noć proveo za šanku. Tako se zove? Da. Je li istina, je li ima toga, je li voliš kafanu, je li voliš društvo? Pa volim, naravno. Je li voliš šank? Pa volim, kao i svi mi, naravno, mislim, u određenom periodu života. Ja dok sam pio, ništa mi nije falilo. Sad kako sam prestao pijem, sve mi nešto fali. Tako da, rešavam. Poslije ove pjesme možda ponovno. Pa, rešit ćemo sve probleme. Izvoli, premijerno kod mene emisije. Izvoli. Ako ne prolazi, ja više nisam svoj, pa kao dolazi, da mi te vidjet samo, barem na minut jedan, rekao bih prolazno je sve, da li sam tebe vrijedan, noći proveo za šankom. Njoj mislio jest da sam probao sa svakom, ali nije uspjelo. Ona mi je bila jedna jedina, njoj sam spreman i život svoj da dam. Mom, nikako ne prestaje, blizu sam bio srcu tvom, polako ljubav nestaje, da mi te vidjet samo, barem na minut jedan, rekao bih prolazno je sve, da li sam tebe vrijedan. Noći proveo za šankom stalno, njoj mislio jest da sam probao sa svakom, ali nije uspjelo. Ona mi je bila jedna jedina, njoj sam spreman i život svoj da dam.
stalno o njoj mislio. Jest da sam probao sa svakom, ali nije uspjelo. Ona mi je bila jedna jedina, njoj sam spreman i život svoj da dam. Bravo, sve čestitke, hvala ti puno, odlična pesma, puna ritma, puna pozitivne energije i ja sam siguran vrlo brzo hit. Hvala ti puno. Idemo dalje sa lepim pesmama Dragana Petronijević. Koliko sam uspeo da pogledam, piše nam ovako. Veliki pozdrav za sve vas, posebno za orkestar Igora Leštanca. Sve čestitke. Bravo, momci, sve čestitke. Večeras uživamo, kao što si rekao, pevu dva sjajna vokala. Stoga ne mogu da se odlučim ko da mi otpeva pesmu i koju pesmu. Pa prepuštam dirigentsku palicu tebi. Hvala najlepše, ja prepuštam dirigentsku palicu svima nama, naravno. Svima nama, bravo. Izvolite. Evo, ja ću se rado prihvatiti. Da, ajmo, dosta sam dobio poruka, ako znaš da otpevaš, palim zadnju cigaretu. Naravno, kako da ne. Ajde, ajde onda tu. To je azbuka. Ajmo. Samo da te zaboravim, proveo sam noć sa drugom. Uz poljupce lažne njene i priče da prođe vreme, shvatio sam da te volim, da si život moj. Palim za nju cigaretu, idem u beskraj svoj. Izvini što volim drugu, kažem ženi toj. Nešto me u nemir tera od rastanka s njom. Sve je tužno u životu mom. Palim za nju cigaretu, idem u beskraj svoj. Izvini što volim drugu, kažem ženi toj. Nešto me u nemir tera od rastanka s njom. Sve je tužno u životu mom. Nešto tera da ti pređem preko praga, mada znam da nemam prava, jer kraj tebe drugi spava. Život si mi porušila, ko su to da znaš. Palim za nju cigaretu, idem u beskraj svoj. Izvini što volim drugu, kažem ženi toj. Nešto me u nemir tera od rastanka s njom. Sve je tužno u životu mom. Palim za nju cigaretu, idem u beskraj svoj. Izvini što volim drugu, kažem ženi toj. Nešto me u nemir tera od rastanka s njom. Sve je tužno u životu mom. Sve tamo gde se nesrećnici okupljaju, izađi iz moga srca, izađi iz moje duše, nestani u oblacima
kad me nisi htjela. Volim zadnju cigaretu, idem u beskraj svoj. Izvini što volim drugu, kažem ženi toj. Nešto me u nemir tera od rastanka s njom. Sve je tužno u životu. Zadnju cigaretu, idem u beskraj svoj. Izvini što volim drugu, kažem ženi toj. Nešto me u nemir tera od rastanka s njom. Sve je tužno u životu. Malo pogrešite, malo, tako nešto. Ok, dosta nam traže pesmu do juče, Moja ljubav si bio. Da li je to pesma od Branke Stanančić, Jedini čovek, pravi naziv? Tačno. To je u stvari to je pravi naziv, Jedini čovek. Ali dobro, mi nekako lakše našem narodu da napiše do juče Moja ljubav si bio i tako. Baš sam, čini mi se da sam prošloj emisiji pričao. Na svadbi neko, ne znam gde smo bili, to pokojni Šaban i ja, i ne znam, bilo je još dosta tu pevača, i sad dolazi gost i kaže, daj, molim te, onu pesmu tvoju, ja sam more, ti si brod, ili ti si brod, ja sam more, nebitno je. Ja kažem, jedno i drugo isto, ja pitam Šabana, koja ti je ta pesma? Kaže, pojma. Ima jedna anegdota isto, kada je prišao jedan mlad momak i tražio od pevačice pesmu Ja te volim Čaki. A ima anegdota sa moje... Kad si u Parizu. Jedne svirke kaže, ko mi kaže ovako, Snežana Đurišić, treći album B4. A majko moja, ti kažeš kako ne, odmah idemo. Tako da, ajde ovu pesmu da otpevamo za naše gledalce koji nas stvarno pišu i gledaju u velikom broju. Hvala im puno. Sreća sva, al danas je to, druga te ljubi, al ne znaš možda da patim ja. Al danas je to, druga te ljubi, al ne znaš možda da patim ja. A danas naše prošlo je sve. Sa drugom ideš, druga te ljubi, a ja te volim isto ko pre. Sa drugom ideš, druga te ljubi, a ja te volim isto ko pre. Tvoja i slike naše stoje kraj njih. U njima naše ostaše tajne, reči ljubav, radosti mi. U njima naše ostaše tajne, reči ljubav, radosti mi. A danas naše prošlo je sve. Sa drugom ideš, druga te ljubi, a ja te volim i
isto ko pre. Sa drugom ideš, druga te ljubi, a ja te volim isto ko pre. Sad imamo jednog kolegu tvog iz Nikad nije kasno. On je snimio novu pesmu Avioni kamioni, a on se zove Dunda. Večeras premijerno u emisiji Pesmu za dušu iz Švajcarske doleteo da peva pesmu Avioni kamioni. Pre svega, dobro reče. Dobar večer, peo. Čija je ideja, bre, za pesmu Avioni kamioni? Od Patala. Od Patala. Patalo. Znači, Patalo je radio aranžman, kompoziciju, a tekst i on pisao. Svakom učestu. Ajde, želim puno sreće. Ajde, čujem. Izvoli. Hvala.
Karić iz Norveške te puno pozdravlja. Karić iz Norveške te puno pozdravlja i zahvaljuje se. Kaže, veliki pozdrav za mog rođaka. A mi kažemo, a što ne bi moglo? Evo, preneli smo i pozdrav. Idemo dalje sa lepim pesama. Ajde sad ovako, bravo. Došli smo do trenutka kada ste navikli da u otprilike par minuta pre devet ili posle devet imamo uvijek neku reportažicu, neko iznenađenje nekih dešavanja po belom svetu. Ovom prilikom se desio jedan spektakl, mogu slobodno kažem, u Beču i moj drugar Žika je nešto snimio, pripremio, pa da pogledamo šta je to. Žika Lukić, direktno iz Beča. Izvolite, Žile. Bečka ekipa Grand Televizije bila je na nastupu Nataše Matić. Znali smo da će ovo biti još jedno veče za pamćenje. Publiku pre nastupa zabavljao je Empire Band, a onda negde posle ponoći na scenu se pojavila ona, Bečka, kraljica glasa. Večera sam se vas, krunisana kraljica glasa, Nataša Matić! Najbolja ste publika na svetu. Večeras smo opet da se družimo ovde i da zajedno pevamo. Nataša je ovaj nastup otvorila pesmom koju publika prosto obožava. Pesma pod imenom Zbog tebe. Zbog tebe životu se divi. Zbog tebe, samo zbog tebe živim. U pola noći, samo pozori i ja ću naći. U pola noći, samo pozori i ja ću doći. Omiljena među publikom, izvodila je svoje najveće hitove kao i hitove svojih kolega. Evo, upravo smo videli prilog koji je dokaz da kada je dobar pevač u pitanju, da uvijek bude prepuno, mogu slobodno reći prepuno. Tako da, 27.4. dođite na snimanje emisije Balkansko veče, tako da budite sigurni da ćemo se lepo provesti, da ćemo uživati, da ćemo pevati i da ćemo pričati. Postavljat ćemo i neka pitanja vama, iako ste vi tu gosti. E, idemo sa sljedećim pesmama. Daj ubedi mamu od Mitra Mirića. Ja kad sam pročitao da tu pesmu traže, pomislio sam da ne traže onu da će Mitar Litar. A, dobar fazan. Tu mi još nisu tražili, ali ovu Boga mi povremeno traže. I moram ti priznati da je stvarno dobra pesma, onako što ti kažeš, nepravedno zaboravljena i zapostavljena. Ima par nekih društava koja ja znam, koji baš onako vole tu pesmu i kad ide refren, kad ide daj, onda oni svi pevaju sa mnom. Tako da izvešćemo večeras. Odlična je numera. Da se prisetimo malo. Izvolite. Sviđa
sviđaš mi se, sviđaš mi se, malena. Daj mi dušo, samo malo vremena. Da ti tugu oteram sa lica, odavno si moja nesanica. Daj, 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 ubedi mamu, hej, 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 čekam te samo, čuj, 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 samo izađi, lako ćemo, samo ti izađi. Daj, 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 ubedi mamu, hej, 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 čekam te samo, čuj, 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 sama se snađi, lako ćemo, samo ti izađi. Imam želju lutkice, da poljubim tvoje vrele usnice. Naša tajna neće se otkriti, samo nebo svedok će nam biti. Daj, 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 ubedi mamu, hej, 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 čekam te samo, čuj, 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 sama se snađi, lako ćemo, samo ti izađi. Daj, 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 ubedi mamu, hej, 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 čekam te samo, čuj, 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 sama se snađi, lako ćemo, samo ti izađi. Prijaće ti, prijaće ti, vidjet ćeš, nešto lepo, nešto novo saznaćeš. Daj požuri, maj pomerenja, daj požuri, jer nemam strpljenja. Daj, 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 ubedi mamu, hej, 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 čekam te samo, čuj. Čuj, čuj, sama se snađi, lako ćemo, samo ti izađi. Daj, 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 ubedi mamu, hej, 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 čekam te samo, čuj, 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 sama se snađi, lako ćemo, samo ti izađi. Koliko lepi tekstovi, koliko lepe melodije. Namerno ste izabrali večeras baš te pesme koje se, su zahtevne. Pa da bude koje, za dušu. Koje, da, jeste, koje mnogo toga govore. Lepo si rekao, pesme za dušu. Jeste, jeste, baš tako. One kojih ni mi ne možemo uvek lako da se setimo. Da. Često ljudi, znaš kako, često traže jedne iste pesme, neko poručuje, pa onda čuje šta je onaj drugi pre njega poručio. Da. Znaš, jer mnogo brzo živimo, nemamo vremena za to da, da se stvarno veselimo. Naravno, nije svuda tako, ali kažem, ima situacija. Da. I onda često to ide po nekoj inerciji. E onda koji, oni koji stvarno žele da se onako od srca vesele, oni koji ostanu do kraja, jeste, da. E onda to bude ovako, a što ne bi moglo, da. Pesmom za dušu. I onda budu ovakve I pesme. I onda budu to, tako, da, lepe, da, pesme. Ali naravno moramo da. Imati orkestar koji to može da otprati. Koji može kao da što je. Oni se sad dogovaraju sa sledećim notama i dogovaraju se kako da, da podele bakšiš. Ali okej. Okay, došli smo do trenutka da čujemo pesmu Dve smo sestre, dve sudbine, ako nije Branka Stanačić, čini mi se. Tako? To su lepe pesme. Koliko primećujem, stvarno pevaš i ti voliš te, te pesme stare i te pevače stare. Pa dobro, ja i pripadam nekom tom vremenu, da kažem, ovaj 90-ih, gde su se te pesme, gde su te pesme bile najaktuelnije, da, u stvari. I ovaj, to je u stvari, to su dobre pesme. Da. Stari hitovi koji će živeti. Koji su imali tekstove, koji su imali pa, priču, koji su imali je. Početak, kraj. Tačno. Sad je došlo neko vreme rata ta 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 i to je to.
kao tekstu, tekstu, ratatata. Novo vreme, novo doba, da. Nova pravila. A gde su emocije, gde je ljubav, gde je... Ali vratit će se, ja verujem u bolje sutra. I, ja se siguran ja se stvarno da trudim da, se ovaj, da, da vraćamo to. Pa evo, delo je tako kao ovo da trenutno nema nešto da. Preterano da. Emocije, ali ja se isto nadam i ja sam da. Ubeđena u to da će se vratiti. Jer sretnemo mi to na terenu. Da. Osjeti se to. Imamo uključenje. Ajde, čujemo ko nam se javlja. Halo, dobroveče. Halo, halo. Dobroveče, Nado. Dobroveče, Pejo. Nado, kako ste? Pa ja sam odlično, ali kako ste vi? Hvala na pitanju, odlično. Odlično, nešto, odlično. Nešto vas loše čujem. Pozdravljam vas sve u studiju. Hvala. I malo sam se kasnije uključila. Nisam znala da mogu da dobijem telefon. Ja bih zamolila ovu ženu, ne znam kako se zove, ako može da me otpeva pesmu Biberovo zrno od Lepe Brene. Biberovo zrno od Lepe Brene. Mi smo već Nando odabrali jednu pesmu koju smo rekli Branka Stanačić i gledamo ovaj, pokušat ćemo da vam izađemo u susret u toku emisije. Puno, hvala puno. Prijatno, hvala vam što ste se javili i budite uz Grand Televiziju. Nisam vas dugo čuo i baš sam se poželao. Evo, ode nam Branka. Ajmo da čujemo dve smo sestre, dve sudbine. A ti svojim krećeš. Ja odlazim svojim putem, a ti svojim krećeš. Dve smo sestre, dve sudbine i dve suze vrele. Samo jedna majka brine za te i mene. Šta mi vredi se, jo moja, da se tebi žali. Pošla, moram da stavi. U životu kud sam pošla, moram da stavi. Dve smo sestre, dve sudbine i dve suze vrele. Samo jedna majka brine za tebe i mene. Kaži majci se, jo moja, dva pupoljka, dve radosti, nek je srećna s njima. Dva pupoljka, dve radosti, nek je srećna s njima. Dve smo sestre, dve sudbine i dve suze vrele. Samo jedna majka brine za tebe i mene. Za nas, dragi moji prijatelji,
došli smo do trenutka kada želim da vam posebno pozdravim uz EPP. Evo, posle kratkih EPP poruka, ponovno smo tu sa vama, nastavljamo dalje emisiju. Ostalo nam još toliko vremena da, Boga mi, ispunimo još par muzičkih želja. Svađelice moja mala tražili su, to smo, jesmo pevali? Jesmo? Nismo. Ajmo onda to da otpevamo specijalno za svađalice. Da, za svađalicu. Javila se Marija iz Šapca. Veliki pozdrav za Šabac i veliki pozdrav za sve vas koji nas gledate. Ajmo da čujemo svađalice moja mala. Kiša pa se stiša, vetar piri pa se smiri, a ti čutiš već tri dana, svađalice moja mala. A ti čutiš već tri dana, svađalice moja mala. Zašto čutiš, zbog čega se ljutiš, da ćeš jednom da promeniš stil? Znam da me ludo moliš, znam da bi mi dušu dala, svađalice moja mala. Znam da me ludo moliš, znam da bi mi dušu dala, svađalice moja mala. Sveta pa pred sveta, ljubav plane pa prestane, a ti nikad ne bi stala, svađalice moja mala. A ti nikad ne bi stala, svađalice moja mala. Zašto čutiš, zbog čega se ljutiš, kad ćeš jednom da promeniš stil? Znam da me ludo voliš, znam da bi mi dušu dala, svađalice moja mala. Znam da me ludo voliš, znam da bi mi dušu dala, svađalice moja mala. Kiša pa se stiša, vetar piri pa se smiri, a ti misliš sve je šala, svađalice moja mala. A ti misliš sve je šala, svađalice moja mala. Zašto čutiš, zbog čega se ljutiš, kad ćeš jednom da promeniš stil? Znam da me ludo voliš, znam da bi mi dušu dala, svađalice moja mala. Znam da me ludo voliš, znam da bi mi dušu dala, svađalice moja mala. Znam da bi mi svašta dala, ali pre toga uključenje. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Ko nam se javlja? Uroš iz Beča. Uroše, pozdrav one koje voliš. Pozdrav za sve vas u studiju, jedan veliki pozdrav za Bojanu Barjektarević. Bojo. Pozdrav. Beč te voli, obožava. Veliki pozdrav za Beč. Volim je mnogo puno. I pevala je kod mene na puno lestvu. Na puno lestvu je pevala. A jesi bio za novu godinu kod nje, kako beš, koja je sala ona? U 11. Nisam bio, baš mi je žao. Dobro. A kažite mi, je bi mogla da mi je peva Prođi sa mnom ispod uge? Što se mene lično tiče, može, ja mislim da i orkestar može, Prođi sa mnom ispod uge. Pa sve može, mislim da kod nas... Specijalno za Beč, za tebe, 27. znaš gde ćeš biti? 4. snimanje emisije Balkansko veče. Biće šou, biće vrh. Ajme da čujemo pesmu specijalno, Pođi sa mnom ispod uge. Prođi sa mnom ispod
naći ćemo sreću mi. Noći hladne, noći duge, zauvek će nestati. Prođe sa mnom ispod duge, zagrli me čvrsto ti. Ne može nam niko više sreću uzeti. Prođe sa mnom ispod duge, zagrli me čvrsto ti. Ne može nam niko više sreću uzeti. Prođi sa mnom ispod duge, kada kiše prestanu. Dani bola, dani tuge, zauvek nek nestanu. Prođi sa mnom ispod duge, zagrli me čvrsto ti. Ne može nam niko više sreću uzeti. Prođi sa mnom ispod duge, zagrli me čvrsto ti. Ne može nam niko više sreću uzeti. Je bila kraća duga. Ok, pozdravljamo prijatelje emisije, specijalno sve vas, kao što sam rekao na samom početku. Ako vam je potrebno da nešto promenite, promenite zavese, draperije i sve ostalo što se toga tiče. Dakle, moja preporuka je da odaberete prave ljude od poverenja, a to su Lucija, Donja crta kućini, Donja crta dekor. Dakle, svi vi koji želite da ovako ih možete naći na Instagramu, pogledajte tamo, imate dosta toga izloženog, dosta toga novog, dosta toga sklopljenog itd. itd. Dakle, zavese, draperije, rolo zavese i sve što vam padne na pamet možete naći na jednom mestu, a to je Ekstra centar Beograd, Omladinski brigada broj 100 i Niš, Roda centar, Vizantinskih bulevar broj 1. Dakle, ne na jednom mestu, nego na dva mesta. A jedno mesto u Beogradu i jedno mesto u Nišu. E, dakle, sve što vam je potrebno možete naći, a ovako ih možete potražiti putem Instagrama. E, i šta smo rekli? Rekli smo za 27. smo rekli spektakl, provod, takav za pamćenje. Dakle, u pitanju je nova emisija Balkansko veče, koja će se snimati u restoranu Fratelli, tako da budite uz nas. A kako ćete biti nego tako što... Evo adresa, bravo! Upravo smo vidjeli broj telefona 0699-192-53365. Dakle, 0699-192-53365 je broj telefona na koji nas možete pozvati i rezervisati vaše mesto. Ako u kojem slučaju želite da budete prijatelj emisije To je te večeri, to možete isto raditi na telefon koji se spomenuo. Ako niste zapisali, vratite malo unazad televizor i sve rešeno. Ok, idemo. Ostalo nam je još toliko vremena da počujemo po još jednu pesmicu sa vaše strane. Samo jednom srce voli. Pesmu su tražili naši gledalci. Može, može. Nisam vas pitao da li ima možda nekog da pozdravite, da li ima da najavite nešto novo kod vas, šta se dešava. Nisam vas to pitao. Pa evo, hoćeš ti prvo. Ovako. Pošto dame imaju prednost. Stalno me kritikuju. Da. Ja moram da pozdravim i familiju iz Bosne, iz Crne Gore, i odavde iz Srbije, bravo, iz inostranstva, sve moje rođake puno pozdravljam i naravno svoju porodicu koja je uvek uz mene, moju dečicu. Fanove. Fanove. Jeste. Njih posebno pozdravljam puno, moju publiku i puno ih puno ljubim sve zajedno. Drago mi da je tako. Eto, u mojoj emisiji je dozvoljeno i da pozdravljate i da reklamirate. Kod mene može sve. Naprimjer, da li ima možda neki od nastupa koji sad ovih dana
aktuelan, da eto, čisto pozovemo publiku, ili su to samo veselja privatna? Pa uglavnom su privatne veselje. Da, svadbe. Uglavnom privatna, pa da, svadbe. Ti to dosta radiš, ja te da. Pratim tamo na Instagramu, ja sam baš te znaš. Da, ba, pravi. I dobro, i složit ćete se sa mnom da je, mislim, to teško, a u neku ruku lako. Zašto je teško? Teško je zato što se dugo radi, ali je lako zato što ne razmišljaš o lovi, da će da bude dovoljno ljudi, da li je došlo dovoljno ljudi, da li je dobra poseta, da će gazda imati mogućnosti da isplati i tako dalje. Meni je najlakše da radim privatne veselja iz prostog razloga što uvek volim da ispoštujem ono što oni traže. Bravo. Svirkama, a ovako moram ja da mozgam da. Kad je programska muzika i koncert. Koju sad, da, da. Pa vidiš oni kao nešto pričaju ti kao, jo, gde sam ovo izabrao? Ok, deki, s tvoje strane. Pa znaš kako, evo, ja bih iskoristio priliku da pozdravim naravno sve one koji gledaju, ali da pozdravim sve one ljude sa kojima se družim, kojima pevam. Ja verujem da ima dosta njih koji gledaju emisiju ili ćete gledati, tako da ih ovom prilikom pozdravljam. Bogu hvala, evo, krenulo je posle onog svega što je bilo. Jeste. Pre par godina krenulo na veselje i u poslednje dve godine zaista smo dosta radili, dosta smo se družili, dosta smo pevali, nadamo se tome i nadalje. I evo jedna stvar, želeo bih da najavim jedan nastup. I kod mene se uglavnom privatna slavlja 90%, ali uskoro 25. aprila, to je utorak, družimo se u kafani Narodna priča, Marina Stankić, ja, moja malenkost Dejan Tejovac i orkestar Šmekeri, dođite. Dakle, 25. april, utorak, kafana Narodna priča, dođite da se družimo zajedno. Eto, vidiš, lepo. Ajmo sada da pevamo pesmu Samo jednom srce voli za sve naše gledalce koji su zvali u velikom broju. A ja kažem pej, a što ne bilo. A što ne, molimo, sve može. Bravo. Jednom sam ljubav imao i
srce voli, samo jednom duša boli. Sve ostalo, sve je lažno, sve ostalo mi je važno, sve ostalo, sve je lažno. Sve ostalo, sve je lažno, sve ostalo mi je važno, sve ostalo, sve je lažno. Sve ostalo, sve je lažno. Pre ste vidjeli na plakatu, Goran Mitrović Kazanova bit će prvi pevač koji će pevati u emisiji Balkansko veče. Ovom prilikom te puno pozdravlja. Kaže, pozdravite tvoje goste, a posebno Bokiću. Puno i mi njega pozdravamo. Tako je, pozdrav za našeg kolegu. Divan kolega, dobar čovjek i divan drug. I divan pevač. To je najbitnije da je dobar čovjek. Čim je dobar čovjek, mora da bude dobar pevač. Čim je dobar čovjek, mora da bude dobar pevač. Ok, idemo dalje, a imamo uključenje. Halo, dobro reče. Halo, halo. Kumo, izgleda mi da možda nismo imali strpljenja da sačekamo, ali dobro, ništa strašno. Odabrat ćemo... Halo. Imamo, evo, gospođo u pitanju. Gospođo. Dobro veče. Dobro veče, ko nam se javlja? Halo, da li me čujete? Ja vas odlično čujem. Mi vas fenomenalno čujemo. Fenomenalno. Ovako, pozdrav za sve goste, posebno za gospodina Tejavca. Kri telefona je Mirela i Žarkova. Pozdrav, pozdrav za Žarkova. Moj snaj je večeras rođendan, Mariji. Dobro. 30. jubilarni, pevao je svadbu. A sad bih želela da otpeva Gde si deda sakrio kokardu, ako je moguće. Evo, ukoliko bude izvodljivo, ispunit ćemo želju specijalno. Bilo bi baš onako lepo, po mom ukusu. Potrudit ćemo se. A ja vam šaljem puno pozdrava, pozdrav za celo Žarkovo i pozdrav za Spasenoviće, znamo kome se radi. I Mariji želim sve najbolje za rođendan. Živeli. Hvala, hvala puno, pozdrav još jednom svima. Hvala vam puno, veliki pozdrav za vas što ste nam se javili. A, Bojana, molim te, od Šemse traže Goran Mitrović Kazanova, kolega, ako možeš od Šemse neku pesmu da otpevaš specijalno za Beč. Vi ste zajedno bili za Novu godinu, tako? Zajedno, bravo. Ajmo, onda da čujemo to. Evo, kolege. Odabraće, može. Kažeš od mene, kažeš pomozi sada, kad skrada naše sreće i poslednji list opada. Stađi se sam, ne traži me više, kad ljudi ostanu sami, nikom se dobro ne piše. Stađi se sam, ne traži me više, kad ljudi ostanu sami, nikom se dobro ne piše. Da li će jutro sreće opet meni da osvane? Stađi se sam, ne traži me više, kad ljudi ostanu sami, nikom se dobro ne piše. Stađi se sam, ne traži me više, kad ljudi ostanu sami, nikom se dobro ne piše.
ostala sama. Prvi put sam u životu sada tugu poznala. Snađi se sam, ne traži me više. Kad ljudi ostanu sami, nikom se dobro ne piše. Snađi se sam, ne traži me više. Kad ljudi ostanu sami, nikom se dobro ne piše. Imate veliki pozdrav od Aleksandre Tadić, bez nadimka. Nema nadimak više, skinula žena, nadimak neće više. Evo, pozdravljamo je puno. Veliki pozdrav. Jedno iznenađenje za sve naše gledalce. Ona će zajedno sa Zoranom premijerno da izvede njihovu sadovu pesmu koja je stvarno skrenula pažnju, Žena Lavica. Znači, baš skrenula pažnju na sebe. Tako da sam siguran da ćemo uživati sledećeg ponedeljka u njihovom društvu. Ali, specijalno od mene za bivšu Cipku, ona znaš, više neće da se zove Cipka, samo se zove Aleksandra Tadić. Ne znam zašto mislim da je baš onako prepoznatljiva. Ne, ona to namerno radi. Znaš u kom fazonu? Za godinu dana će vratiti. Možda želi malo da nas buni. Da, kao sad neću više. I onda za godinu dana, ali sad da Cipka, zovite mi Cipku i tako dalje. E sad, od mene za Cipku i za celo društvo, veliki pozdrav za Cipku, mamu i tatu, to su moji veliki obožavalci, kolce za kraj. A sa moje strane, lako noć i hvala vam puno, uživao sam u vašem društvu. Hvala najlepše. I siguran sam da su i naši gledalci. Hvala vam na pozivu, bilo je super, bilo je divno, orkestar je top. Orkestar je vrhunski. Prva liga. Možda se desilo da možda se malko nije čula harmonika, ali to je bilo do kontakata. Kontakci možda nisu bili u redu. A dobro, ja sam rekao da grešite, ali ne da se isključite. Ajmo jedno kolice za sam kraj. I vidimo se za 7 dana. Laku noć, prijetno.